Boca i lutkica, drugi drugarica, igraju, pevaju, zajedno se raduju. Boca i lutkica, zabava beskrajna, odoleti ne možeš, sa njima da ne pođeš. Boca i lutkica, smesti se i uživaj. Žuta bubamara. Stiglo je proleće. Lutkica je odlučila da uredi svoju baštu. Potražila je ašov, grabulje i stavila je svoju maramu na tufne. Kada je izašla napolje, začula je tihi jecaj iza kuće. Kićo, pa tebi je slomljeno krilo, uzviknula je majušna bubamara. Ništa nisam video od sunca, pa sam naletao na ovo drvo. Pao sam sa velike visine i jako sam se udario, govorio je kanarinac. Tada su naišli Boca, dečak Puž i Vendel Bubarog. Vendele, idi brzo po doktora Sovu jer je Kići slomljeno krilo, reče lutkica. Ubrzo je stigao i doktor Sova. Ovo je zaista gadan prelom, govorio je tiho, oprezno i polako je previo Kićino slomljeno krilo. Zamisli, lutkice, pričao je jednog dana Kića. Na ostrvu gde ja živim ima jedna devojčica bubamara. Stvarno, da li su i njena leđa crvena i ima 7 crnih tačkica? Upitala je uzbuđeno lutkica. Kako se zove? Kate, njena leđa su žute boje, ali su i tačkice isto crne kao i tvoje. Kada ozdravim, pođi sa mnom na ostrvo i tamo ćeš je upoznati. Sjajno, može li Boca sa mnom? Naravno, imate mesto oboje na mojim krilima. Uskoro je ponovo došao doktor Sova. Ustanovio je da je Kićino krilo lepo zaraslo. Kanarinac Kića se zahvalio na pomoći doktoru Sovi, uzeo na leđa Bocu i lutkicu, pa je krenuo ka dalekom ostrvu. Stigli su do jednog velikog jezera. Na sredini je bilo malo ostrvo. Vidite, ovo je naše ostrvo. Tamo na najvišem drvetu je moje gnezdo. Čvrsto se držite, slećemo! Kića je pažljivo sletao. Boca i lutkica su skočili sa njegovih leđa. Nikada me nećete uhvatiti! Uzviknula je bubica odevena u narandžasto, bubicama koje su ju stopu pratile. Pazi! Viknula je lutkica, ali je bubica pravo natrčala na nju. Izvini, nisam htjela da te srušim. Ja sam Kate. A ko ste vi? Da, ti si Kate. Upravo tebe tražimo. Ja sam lutkica i dolazim iz daleka da bi se upoznala sa svojom rođakom. Rođakom? Upitala iznenađeno Kate. Da, gledaj, ti imaš tačkice na leđima, imam ih i ja. Samo što su druge boje. Sjajno! Oduševljeno će mala bubica. Dođite, pokazat ću vam svoju kućicu, rekla je Kate. Čim su ugledali Kate-inu kuću, Boca i lutkica su se nasmejali. Moja kuća je ista kao tvoja, samo što je crvena. Boca, lutkica i Kate su prošetali po malenom ostrvu. Tamo, pored borove šume, je mali izvor gde smo čak i mostić sagradili, pričala im je s ponosom Kate. A šta je ono tamo na livadi? Upitao je Boca. Izgleda kao neki tobogan. Jeste, to je zvončić cvet tobogan. Dođite, pokazat ću vam, rekla je Kate, a zatim se spustila niz krivudavi tobogan. Boca, lutkica i Kate veselo su se igrali sve dok nije počeo padati mrak. Kasno je, hajde da vas ponesem kući, rekao je Kića. Lutkica i Kate su zamenile marame za oproštaj. Srećan put, uzviknula je Kate. Dođite nam ponovo. Dok je kanarinac stigao do lutkicine kuće, potpuno je pao mrak. Mesec i zvezde su sijali na nebu.